tvoj život jeste u opasnosti. Brunner se nameračio na tebe, a njegov dželat je u tvom krevetu. Da, tvoja žena iz interesa, Klaudija. Ona je Brunnerov čovek. I nje se ti čuvaj. Ali ne brini. Zaštitit ću ja tvoj život. Zbog obećanja datog moje sestri. Ne mogu da prestavim da mislim na ovo što mi je Strahinja rekao. Ja uopšte nisam siguran da bi Nada preživjela ako bi morala da abortira. Njoj je sad najgore. A ona ništa ne zna. A neće Strahinja da je uznemirava dok ovi doktori iz bolnice ne kažu kakvi su rezultati testova njegove keve. Ne znam šta je gore. Da ne zna ili da zna. Neću te teretiti za sva zlodela koja si učinio ovoj porodici. Ali, za uzvrat, ćeš ti nešto morati da uradiš za mene. Pa red je i da budeš malo u mojoj službi. Zato ćeš i ostati u firmi. A kad dođe vreme, morat ćeš nešto da uradiš za mene. A to će za tebe biti vrlo bolno. Pitao je ovu tvoju nazovi devojku. Kako joj je bilo na intimnom ručku sa mojom interesnom sferom, Vidom? Kakvom ručku sa Vidom ona pričaš? Čemu se radi? Sve ću da ti objasnim. Dijana, prekidi! Kepecu ćuti! A ti, Aleksa, vidim, ništa ne znaš, a? To znači uhvaćene u preljubi. Pa baš mi je drago. Eto, eto, opet je Dijana Erski saznala nešto prva! Wow! Ti si potpuno poludela, s tobom ću kasnije da se obračunam. Pa sigurno nisam otišla s njim da bih jela. Siguran sam da nisi. Ej, Aleksa, ne budi bezobrazan. Otišla sam zbog Žakline. Usivati glupih izgovora. Šta je glupi izgovor? To što sam htela da pomognemo da je nađemo. Da, tako što ćeš da budeš sa njim nasamo, pa onda i tebe da pomogu. Ja nisam roba da me bilo ko kupi. Nisam to ni mislio. Ja ne mogu da verujem da više veruješ Ludoj Dijani nego meni. A ja ne mogu da verujem da poslednji saznam ono što je trebalo prvi. Ja sam naivna klinka pa će onda me zavedem. Šta, ne razumem? Ti uopšte ne shvataš kakav je. Ajde, molim te, objasni mi, pošto sam ja očigledno velika glupača. Već stvarno, ne mogu da se raspravljam sa tobom. Nervozan sam i pričat ćemo kako će. Ne, nećemo da pričamo. Čisto se ne nadeš uzalud. Slušaj, da razjasnimo ti ja nešto. Izvinjenje, prihvaćeno. Devojko. Moguće. Između mene i tebe ničega nema, niti je ičega bilo. Sem slučajnosti da radimo u istoj firmi. I to što širiš dezinformaciju o nama, šteti mojoj veoma ozbiljnoj vezi. Ajde, miči mi se sa očiju ili ću to zvati obezbeđenje. Druga vrsta obezbeđenja će tebe biti potrebna. Ma šta kažeš? Jer ako tvoj šef Brunner sazna da si bila nevaljala u krevetu sa mojim mužem, teško da će ti oprostiti tu izdaju. Šta lupaš gluposti? Evo, u stvari, mogu i tebi da pošaljem da i sama vidiš kako izgleda vaš seks iz drugog ugla. I da ne zaboravim cenu. 200.000 evra. Sitnica. Muškarci su svinje. Helena, ja nisam svinja. Onda me zagrli. Mnogo sam tužna i treba mi podrška. Podrška? Podrška, dođi, dođi. Ja mislim da tebi treba ljubav. Isključio je broj sa kog je zvao Klaudiju, kao da mu je neko javio. Kakav ološ. E, si ti bila sama u toj akciji? Da, ali Bajus kluba mi je pomogao, on je samo ispolivao Klaudiju. Pa verovatno je on nekom nešto istrtljao. To liči na njega. Moguće, proverit ću. Snimak tvoga seksa sa pogrešnim čovekom je skupocena roba. I taj snimak može jedno od vas, dvoje ili čak oboje, koštati života. U stvari, u ovoj situaciji tvoj život je ugroženiji. Jer si ti ta koja je izdala šefa i zabila mu nož u leđa sa čovekom koji je na njegovom spisku za odstrel. Izađi napolje, zar ne vidiš da pričam telefonom, bestidnica jedna, sram te bilo. Ne pričaš više.
Ako me još jednom budeš spomenula u negativnom kontekstu, šta će onda da bude, evo, živo me interesuje. Ovako ću te razbiti. Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, al' često mane, i sve je neizvesno, osim sudbine. Kao u ljubavi i u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom ili zvezda svemira. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Opet se bojiš da će neko... Jel slobodno? Uđi. Bez sedanja. Nemam puno vremena. Moraš odmah da deluješ. Šta treba da uradim? Klaudija. Šta s njom? Šta god hoćeš, samo mi je sklon iz puta. To nema šanse. Kako mi nema šanse? Kako to razgovaraš sa mnom? Hoćeš sad da zovem Brunera da mu kažem kako se ponašaš, pa da umjesto nema šanse, nema tebe? Zovite ga slobodno. Zbog njega sam to i rekao. Šta si bre zbog njega rekao? Da nema šanse da bilo šta uradim Klaudiji. Ona je njegova miljenica. Dao mi je zadatak da je zaštitim, a ne da je bilo šta uradim. Thank you.
Marš napolje. Marš! I vidi, ako bilo kome kažeš jednu reč o ovom našem razgovoru, mrtav si. Ćutim kao zaliven. Ostavi na miru. Živ. Izvolite. Hvala. Sedite. Hoćete li da vam skuvam kafu? Ne, ne, ništa. A hoćete nešto drugo da popijete? Ništa, ništa, stvarno. Ja sam mnogo razmišljala posle onog našeg razgovora. Nadam se da znate da sam bio iskren. Znam. Htela sam juče da odem kod vaše majke. Zaista? Da. Vi ste mi ostavili cedulju kad ste odlazili. Da. Ali sam odustala. Nije vam bilo dobro, a ako želite ja ću poslati... Ne, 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 nije to, nije to. Odustala sam da biste vi živeli. Molim? Ne mogu to da vam uradim. Ne mogu to nikome da uradim. Pa makar je u pitanju sudbina moga deteta. A i njegove šanse ako to uradim su skoro nikakve. Kako to mislite? To su jako opasni ljudi. Oni od one najgore sorte. Oni koji se svete mrtvima i koji ne prezaju ni od čega. A, molim vas. Odustanite u ime života. Mrtvi su mrtvi. Njima nema pomoći, a vama ima. Vidite... Ne, videla sam. Videla sam. Sve sam videla i dobro sam promislila što šta me je izdalo, ali mozak mi još uvek radi. Ja ne želim da vas silim na bilo šta. I ne možete i da hoćete. Hoću da znate jednu stvar. Kakav god je taj rizik za mene, za moju porodicu, za moju majku, taj rizik ne postoji kada je u pitanju vaš sin. Taj plan je detaljno razrađen. Vi mislite da ja samo mislim na moga sina. Ja ne mogu da umrem u strahu i sa grižom savesti da sam vaše živote dovela u opasnost. Jer vi mene razumete? Razumem. I ne mogu da kažem da niste u pravu. Samo... hoću još jednu stvar da vam kažem i odlazim. Recite. Ne dovodite vi naše živote u opasnost ukoliko nam date dokaze o ubici. Vi dovodite naše živote u opasnost ukoliko te dokaze ponesete sa sobom u... grob.
Slušaj, nemam nameru da ti se pravdam za bilo šta. Nije bilo šta. Život jedne devojke u pitanju. Kako je to veze ima sa mnom? Ja nisam nikog ubio. Zloupotrebljavaš stanje u kome se Žaklina nalazi. Ništa ja ne zloupotrebljavam. Kod mene je sve dobrovoljno. Sećaš se? Kakav si ti manipulator? Pogrešno si me procenila. E pa mislim da si ovog puta sam sebe ti precenio. Lepotice, pogrešno misliš. Molim te da nas ostaviš malo na samo. Naravno. Samo mi nemoj reći da me nisi očekivao. Izvolite. Šta mogu da učinim za vas? Već si učinio. U tom slučaju, nemojte da osjećate nikakvu potrebu da mi se zahvalite. Interesantno. To što sam ja uradio za Žaklinu, to je sasvim normalna stvar. Svako normalan bi postupio isto. Da. Svako normalan. Eto. U tome se slažem. Ili imaš nešto? Ima. Slušam. Žaklinina majka. Šta s njom? Ona će ti napraviti haos od života. A ja ću te lično zadaviti ovim rukama. Dobro. Mogu li bar da saznam zašto sam tačno optužen da bih zaslužio tu smrtnu presudu? Ako je povrediš. Polako. Kod mene je sve dobrovoljno. Ne igraj se svojim životom i mojim živcima. Ne brinite. Nije se ništa dogodilo. Pa samo sam je jednom zagrlio. Samo sam je zagrlio. Bedniče. Polako. Zagrlio sam je samo zato što mi je tako tražila. Da bi se osjećala sigurnije. I onda je zaspala. I nije se dogodilo ništa. Da jeste, zar bih vam pričao sve ovo? Imaš jedan dan da je vratiš kući. Može. Samo, hoćete li vi sa njom definisati koja je to tačno kuća, pošto ona kaže da je nema? Čisto da znam gde da je vratim. Mada, mogu da je ostavim na ulici, pa sledeći put da je pokupi neko nepoznat. Ako je to vaša želja, ja nemam ništa protiv. Jebote, koliko treba da te čekam? Šta je bilo, Sofija? Nije mi ni doček. Tek ti neće biti. Šta može da bude gore? Kad čuješ, znaćeš. Ada je sve saznao. Dala mi je USB sa svim mogućim dokazima protiv mene. Ima i tebe i mene na snimcima. I? Šta me zabole za to? Hoće možda te ubije zbog toga? Neće. Može samo da se duri i da sere kako si izdao nju i njenu porodicu. Sofija, nije tako. Klaudija radi za Brunera. Znam. Znaš? I ništa mi ne govoriš. Ada mi je rekla. Ada? Jebote, kakav pakao. Šta ćemo s tim? Snimila nas je u hotelu i sad me ucenjuje. Video sam taj snimak. Video si taj snimak? Mati, jel ti mene zajebavaš? Nažalost, ne. Čekaj, jel ti radiš u dilu sa Klaudijom pa me ucenjujete? E, aj ne lupetaj gluposti, bre. Taj snimak je jedan od mnogih koje mi je Ada dala na tom USB-u. Odakle Adi taj snimak? Kako bih ja to mogao da znam? Čekaj, jel su Ada i Klaudija u dilu? Ne razumem. O, to čista sumnja. Či umješan je još neko? Sofija, zabole me više. Glava mi puca, ne mogu. Pa najbolje da se sad predaš i mirno dočekaš da te ubiju. Ko da me ubije? Brunner, ako vidi taj snimak, ubiće nas oboje.
Rekla si da te Klaudija ucenila. Tražila mi je 200.000 evra. Onda joj dajte pare, pa nas neće ubiti. Jeste poludeo? Vrlo moguće, sad je sve moguće. Alo, moramo da se oslobodimo Klaudije. Slobodi sebe. Vaša ekscelencijo. Dugo se nismo videli. Gospođo Kanački, drago mi je da vas vidim. Zaista? Žao mi je što imam jedan poslovni ručak. Pa neću imati vremena danas da popričam sa vama. Pa vi ne znate. Šta? Poslovni ručak vam je otkazan. Zato slobodno sedite i opustite se. Kako je to moguće? A vi zaboravljate da sam ja većinski vlasnik ovog kluba. Moji ljudi su pozvali osobu s kojom ste trebali da se sastanete i otkazali su vaš poslovni ručak. Neki problem? Pa ovo je nečuveno. Ovo? Ne. Nečuveni je kriminal u koji ste se upetljali. Molim? Pa kako se usuđujete? Ja kako se usuđujem? Tako što imam dokaze. Blefirate. A ja na blefove ne reagujem. Pa pitaj čaj, bre, čao. Zeleneće mi oči. A nemoj da lupaš, bre. Evo ga, presvuku se. Ajde, sad nam lepo priči sve kako je to bilo. Ma šta to ima da se priča to? Čekaj, u prolasku si rekao da si iznabadao nekog tipa i sad nema šta da se priča. A rekao si pričat ćeš kad se presvočiš. E, ništa bitno. Ma mulja bre nešto, viš da mulja. Bio sam s Adom u jednom restoranu. Opa, viđo. Pa čekaj, si je zaprosio. Ma šta pričaš, bre? Imali smo ozbiljne razgovore, znaš. Ada hoće da me uključi u neki posao. Tebe? A čekaj, šta je ona odlučila da propadne dibidus? Ma, ja to nikad ne bih pristao, znaš. Tihomire, po njega su zamenili. Pa ovo uopšte nije onaj izvorni primer idiota na koga smo mi navikli. Čekaj, brate, hoćeš ti da stigneš do te šorke ili ne? Ej, onda je... Adi prišao neki dripac, neki mafijaš, brkati, znaš, ono. Dok sam ja otišao samo do kola da joj donesem šal. Šta si joj nosio šalčinu po restoranu? Pa dakle, papučić za me dalje. Dobro, dobro, i šta je bilo? Daj skini tu majicu. Šta ti je, bre? Ma skini majicu da vidimo gde su ti modrice. Pa ovaj te je sigurno masakrirao. Čekaj, jel te obalio na pod, pa te šutirao, ti se ovako prevrti. E, sram te bilo. Zar ti imaš takvo mišljenje o meni? Takvo da, što? Pa ja sam bre tog tipa olešio od batina. Znači, uništio sam ga. Pobegao je u rupu kao miš. Da. Kao što sam vam već rekla, ja sam većinski vlasnik ovog kluba. I kao takva imam privilegiju da pogledam snimke bezbednosnih kamera. A kakve to veze ima sa mnom? Ima velike veze sa vama. Tačnije, sa vašim koferom koji ste u klubu uneli prazan, a izneli pun par. Vaš deo je evrokeširan. Dopada mi se taj izraz. Samo i ovdje ne vidim nigde evro u kešu. Biće u koferu koji ste ostavili na recepciji. Moji ljudi ga trenutno pune. Nadam se diskretno. Kod mene je sve uvek diskretno.
A kako vi to možete da dokažete? Upravo ste. Ma, vi se šalite sam. Ni najmanje. Mogu da dokažem drugim snimkom, koji s prvim snimkom daje jednu celinu. O čemu vi pričate? O snimku unutar recepcije, gde se vide Brunerovi ljudi kako vaš kofer pune parama. Nemoguće. U početku nismo znali kakav kapital imamo na snimcima. Neko je pokušao i da ukloni te snimke srećom. Naši stručnjaci su uspeli sve da vrate. Ja se izvinjavam što je na USB-u, ali meni je tako bilo lakše. Dao me ovde da bude mnogo vruće, da. Naročito kad padnu maske. Šta hoćete od mene? Pare? Ne budite prosti. Pa ipak ste vi ambasador nama prijateljske zemlje. Slušam vas. Bolje za vas ne samo da me slušate, nego i da me čujete. Ali šta hoćete? Brunera na tacni. U suprotnom, ceo svet će videti ove snimke. I ne samo to, nego još neke dokaze za koje vi ne znate. Ali ja... Plašite ga se. To je vaš problem. U najkraćem roku daćete mi spisak svih Brunerovih jazbina gde se krije. Ali ja... Nema ali. Slobodni ste. Idite. Konobar, jednu čašu šampanjca, molim. Ovo je bilo sada vreme humora i razonode u pokušaju, a sad nam zapravo ispriče kako je bilo. Čekaj, ili hoćeš da zove Adu? Nemoj nikako da zoveš Adu, ni pošto. Ona je sad baš uznemirena zbog svega ovoga. A što je uznemirena? Što je mafijaš dobio batinu? Šta? Jel, Nada u sobi? Kaže se dobar dan, nevaspitani. Dobar dan. U sobi je, da. Nemoj niko da ulazi. Popijem čaj. Što se dešava? Saginja, što se dešava, plašiš me. Ništa. Sad je sve u redu. Šta je u redu, Saginja, sad me stvarno plašiš. Nema razloga za strah. Kakav strah? Sve će biti u redu. Znao sam da će sve biti u redu. Je li to nešto u vezi Dragicine bolesti? Pa kaži nam, imamo i mi dušu, hoćemo, brate, da znamo. Kakve bolesti? Sve ću ti objasniti. A ti joj nisi rekao? Jebote, ako sam rekao da niko ne ulazi, to znači da niko ne ulazi. Ostavite me nasamo sa njom da joj kažem sve što imam da joj kažem. Dobro šta vičeš na nas. Mi smo samo hteli da pitamo i da nam lepo kažeš jesu stigli rezultati testa i je li beba u opasnosti ili nije. Šta je sa bebom sve u redu? Šta pričate? Sve ću ti objasniti. Izađite napolje. Pa nismo mi mislili ništa. Čale, izađite napolje! Pa znam, a šta smo sad uradili? Zašto sa bebom ne bi sve bilo u redu? Ljubavi, imam dobre vesti. Strahinja, kakve vesti? Nado, moja majka se nalazi u psihijatrijskoj ustanovi. Šta? Doktori su posumnjali da je bolest genetske prirode i da bi možda mogla da bude nasledna. Čekaj, to znači da beba... Ne, ne. Sve je u redu. Malopre su mi javili da...
da su stigli rezultati genetskih testova i da bolest nije nasljedna. Čak su mi doktori rekli da tu bolest ne možemo da imamo ni beba ni ja. Koliko dugo to znaš? Neko vreme. Što mi nisi rekao? Nisam želeo da te uznemiravam. Kako si mogao to da kriješ od mene? Nisam krio, samo... Samo šta? Ajde, molim te, ostavi me na miru, pusti me. Ljubavi, molim... Pusti me, rekao sam ti da me ostaviš na miru! Neću da vas ostavim na miru. Ovo je lepa vest i želim da se radujem sa vama. Vidim da si ti rešio da dolaziš svakog dana ovdje, ili da? Nisi ja ništa rešio, nego kako izađem s posla, meni noge same, ja ne znam da li su nešto se pokvarile. I pravo na ovu adresu. Da, a vidim i tvoje noge isto, tako da to je neka slična dijagnoza. Možeš misliti. Nego, hoćeš malo da prilegnemo? A hrana će se spremiti sama. Uvijek ti je brineš za hranu, to ću ja da rešim. Opet ćeš da mi nabrojaš sve vrste dostava koje znaš. Malo što je bezobrazno. Umesto lepo mi se zahvali što sam ovako fin. Da ti se zahvalim? Pa da. Ma, nema šanse. Što nema šanse? Nema šanse. E, pa hoćeš u restoran neki? Mislim, ja sam spreman. Pa nisi spreman. Kako nisam? Nisi spreman za ono što ja hoću. Ne idemo nigde. Ostajemo ovde. Če ostajemo ovde da gladujemo? Zašto bi gladovali kad imamo tebe? Pa to ja lepo i kažem. Ti mi kažeš šta da poručim i dobiješ šta god poželiš. Šta god poželim? Apsolutno. I nećeš se buniti. On je mrtav. Tu je frižider. Držiš u frižideru telefone za dostavu. Nisi ti baš čista, ali? Ne. Tu su ti sve namirnice koje su ti potrebne da spremiš ručak. Ja da spremam? Da. Nema šanse. Ima. Bre, ne znam. Znaš, veruj mi. Ne umem. Šta je to? Neko kecerim, ma nema šanse. Ne, ja to ne oblačem. Ma jok, ništa. Nećeš. Nula, nije to nikakav problem. Meni je problem. Evo, ja ću ti ući. Si normalno? Vi kako ti lepo stoji. Ma, divno. Čekaj da ti pokažem. Sviš da viš kako stoji. Nema slikanja! Dani, ovo je istorijski trenutak. Ajde, istorijski trenutak. E, onda moram, evo. Šta? I ovo, sve da pusti mi. Izvini, novače. Dole, džole, daj ga, ajde. Ajde. Svotim. Opet si cijel dan preležala. Jel ti smeta? Ohoho, vidim. I kandžice si naoštrila. Prvi si počeo. Stvarno si pravo derište. Šta hoćeš ti od mene? Ja od tebe. Ili? Jel vama genetski da zezate pošten svet? Kome šta genetski? Pa ne znaš ti nikog mog. Ne znam. A to što mi je danas izvršen desant na kancelariju, to nikom ništa. Šta, upala ti keva moja s gorilama? Jesu te tukli? Čekaj, bre, jebote, jesu te tukli, šta? Onako. Nije keva. Tetka, ona te sigurno sama pretukla. Šta, vi ste bokseri po ženskoj liniji u familiji? Ili ti tučiš? I te kako. Ajde, ti verujem na reč. Neću proveravati. Pa dobro, ko je bio onda, šta, baba? Ćale.
Vukašin. To si sad rekao. I nikad više taj čovek mi nije otac i nikada to neće biti, jel ti jasno? Dobro, nije. Samo da znaš da preti kao da jeste. Psihopata. Šta je hteo? Šta si uradio? Si ga izbacio napolje? Da. Ma lupio sam u dve, tri vaspitne, šutno ga nogom u dupe i onda smo rešili celu stvar. Sad se još i zezaš, a? Ne. Mrtav sam ozbiljno. Šta hoćeš ti od mene? Za početak... da odrasteš. Ma da moram priznati, slatka si mi ovako. Moj život je atakovano. Ja sam bila izložena napadu i više se ne osjećam bezbedno. Ko te napao? Mila! Mila? Naša Mila? I zato sam došla ovde da ti postavim ultimatum. Ili ona, ili ja. Dobro. Onda... Došla si. Naravno da sam došla. Hoću da raščistim ovu glupost oko Aleksa. Ja s njim nemam ništa, to je bilo na početku. Dobro, znam. Pa ako znaš u čemu je onda problem... Ja sam tom drivcu oštro pripretio. Ozbiljno? Da. I čime? Šta kako? Tobom i ti sutra moraš da stupiš u akciju. Aha, a to kao ministar ga pomisliš s pozicije vlasti da ja, jel? Da vam posao neću da te korumpiram, nego sa pozicije moguće tašte. A to je strah i užas. Hoćeš da sedneš? Nisi rekla da moraš da ideš da spavaš. Pa, rekla sam je da smo ti i ja završili, pa si ti opet došao. Žurka bez mene. Šta ćeš ti ovde? Imam informacije o gospodinu, a pretpostavljam iz istog izvora kao i ti. Ja idem, ne moram da trpim ovaj teror, stvarno. Zanima nas. Šta znaš o... Pričala je sa tobom? Ne. Otkud ti to, što je li trebalo? Zašto si onda pomenuo Brunera? Zato što ja znam nešto što vas dve pametnice sigurno ne znate. Darka, ponesi jednom ključ u životu. Jeli, tižeš mom detetu da govoriš ko je otac, a?